vi znate kakav je život jednog pustolova. Samo događaj do događaja. Meni se stalno nešto događa. Događaj do događaja. Pa mi se onda dešava. Jedno mi se dešava, drugo mi se dešava, treće mi se dešava. Događaj, a između dešavanja i događaja samo obaveze. Pustolove. Trg, prođara i vulkan. Puši se, dimi se, neće da vuče. Baca gar. Šta ću? Prođara i vulkan. Taman završim sa vulkanom. Trk na severni pol da podmažem severni pol. Škripi. Žale se. Škripi severni pol. Podmazuj. Podmažem. Taman završim, brišem ruke od podmazivanja. Obaveza nova. Trk na polutar. Zašto? Ajkule izgrizle polutar. Iglu konac, ušijem polutar. Taman završim tu obavezu. Dolazi ona najteža. Jao, malo mi je neprijatno da o tome pričam, ali ako mi verujete, ja svaki čas moram da vadim trnje iz... Da izvinete, indijanskog poglavice bika koji sedi. Toliko mi je neprijatno da o tome priča se, ali svaki čas. Bik koji sedi, u opisu svog radnog mesta, obaveza mu je da sedne. Ja mu ne zameram, on mora da sedne, ali uvek kada sedne, on sedne u neko trnje. Nije on šta će, moram vadi ono trnje, vadi trnje. Vadi jednom trnje, vadi drugi put trnje, vadi treći put trnje, četiri put trnje. Ja na kraju kažem. Poglavice, izvinite, da li bi vi mogli možda da obratite malo pažnju kada vršite svoju dužnost tog sedenja i da ne sednete baš uvek u neko trnje? Mogli bi da sedete u neku hoklicu, recimo. Pustolove, u zemlji mojih pradedova nema hoklica. Pa dobro, ne morate na hoklicu, osadite u neku fotelju, neki ligen, što, nešto, ovako. Pustolove, izvini, ali u zemlji mojih pradedova nema ligen štola. Možda, kako kažem, izvinite, poglavice, ako nema ni stolica, ni ligen štola, pa ne morate baš u trnje, sedite na neki panj. Kaže, u zemlji mojih pradedova postoji samo jedan panj. I pa dobro, pa sedite baš na taj panj. Magla pustolove iščupala panj. Ha, šta ću, ja se malo razmislim pa se setim. Kažem, poglavice, a da li bi vi mogli da vaše ime, bik koji sedi, malo napravite dužim, ipak da se pamti, kada bi se recimo vi zvali bik koji sedi u trnju? Kakva ideja, pustolove, kume. Od sad ću se zvati bik koji sedi u trnju. Meni je lakne malo, ne moram da vadim trnje iz... Ostane mi ovoliko vremena, mi ostaje na zadovoljstvo. Šta da radim, kako da uživam? Reku, da li idem tamo da uživam? Malo mi daleko to da uživam, ovoliko vremena imam. Da li idem ovamo da uživam? Ne. Setim se, idem da uživam u mom omiljenom živom blatu. Fino uđem u ono blato, grozno, užasno, tonem, jezivo, a uživanje. Ja tonem. Uživam tako, kad odjednom, neka magla, ispred očiju neka magla. Šta je ovo? Viš to mi ščepa? Ščepa me. Šta je ovo? Zavrte se nešto. Iz daleka, jako dalekog daleka čujem glas. Povuci i potegni.
Opet neka mangla, opet mi nešto štepa. Šta je? Prenem se, osvestim se. Nema magle, gde sam ovo? Ja, gde? U? Ja, UFO, gde? Ovde, UFO, gde je telji? Ja u fotelji, sedim u fotelji, a bio sam u živom blatu. Šta je ovo? Otkud ja u fotelji? Pa neko to se događa, meni se stalno nešto događa, možda je to jedan od događaja. Pa ja skoro zaboravim na to. Rekao, pošto mi je ostalo još ovoliko vremena, dosta sam potrošio vremena na ovu maglu i na ovo, povuci, poteng. Rekao, gde da ostanem? Gde da odem malo da još uživam? Sedim se. Rekao, to nije daleko, imam tu u komšiluku jedan fini mravinjak. Fini, mali, intiman mravinjak, ogroman ovolik. Rekao, tu su mravi koji me ne poznaju. To su mravi medoljupci. Ja to znam, a mi se znamo već godinama. Namažem se medom. Rekao, dođem unutra, oni štipkaju tako užasno, grozno štipkaju. Ma uživanje! Jedno, rekao, dođem malo da uživam u taj mravinjak. Uđem, namažem se medom, kažem, uđem. Taman mravi medoljupci počeli da štipkaju, onako grozno ja uživam, kad odjednom, šta je ovo? Magla! Opet magla! Koja magla? Ista ona magla iz živog blata. Šta je? Ispred očiju. Nešto mi šepa! Opet me šepa! Šta je? Iz daleka glas. Isti onaj glas. Povuci! I potegni! Opet me nešto šepa! Opet magla! Čak, gde sam ja? Opet, gde se sad nalazi? Opet UFO, gde? Gde ja UFO, gde? Telji! Ja opet u fotelji! Zašto se meni ovo događa? Zašto? Ko mene čupa iz mog umiljenog živoga blata dok ja uživam i prebacuje me u fo gde? Telju. Ko? Ko mi kvari uživanje i zašto? Ko je taj koji mene čupa iz mog omiljenog domaćeg mravinjaka, gde ja sa mojim prijateljima, mravima, medoljupcima uživam? Ko mene odatle opet prebaci u fo gde? Telju. Ko? Ko je taj? Razmislim. Šta se meni događa? Šta meni govori ona magla? Magla mi znači ništa ne govori. Dobro, magla kao magla, dobro. Šta meni govori to što me neko ščepa? Pa ništa, ščepavanje mi znači ništa ne govori. A šta mi govori? Govori mi samo ono što mi govori. Povuci, potegni. Povuci, potegni. Poznato mi je to, poznato. Ko je taj koji voli da govori povuci, potegni? A, pa to je ona ekipa, deda i njegova familija, oni koji su čupali onu repu, setim se. Deda sa familijom povuci, potegni, iščupati, ne može, setim se. To je ta ekipa čupača kojoj sam učinio takvu uslugu. Da sam ih proslavio na celoj planeti kao najbolje čupače koje svet pamti. Dobro, a gde su oni sada? Da pitam zašto mi ovo rade. Možda su to oni. Pogledam po svetu, gde se šta čupa. Pogledam na sever, niko ništa ne čupa. Zapad, niko ništa. Jug, niko ništa ne čupa. Gde se čupa? Magellanov Moreus. Zaglavljen je jedan kit u Magellanov Moreus i tamo je ekipa čupača, to je deda i njegova familija, vade kita iz tog Moreusa, čupaju ga, razvoć, dobro, ništa, imam vremena, izvadim kartu, sednem na tramvaj, kartu do Magellanovog Moreusa. Kupim usput neke novine da pročitam. Šta vidim? Naslov do naslova, sve crnje i gore. Da li je kraj slavi velikog pustolova? Sramota, sramota! Drugi naslov. Da li je vreme da pustolov
ode u penziju. Aha! Nama se vi crnje od gorega bruji svetska štampa. Ja! Mene koga nisu pojeli ni karkađu, koga nije pojela ni biljka mesožderka, koga nije pojelo ni živo blato, ekipa žderača me nije pojela, sada me pojede sram. U tom tramvaj stade, konduktor vikne, Magelano more, u redu moja stanica, pokunjen da me niko ne prepozna, pojede me sram, siđe sa tramvaja, baš tu ispod jednog drveta, ekipa dede, njegova familija cela, tu sede, užinaju, izvadili već ovoga, iščupali ovoga kita iz Moreuza, spasli ga, razumiješ, užinaju tu, vidim, oni sede, ja priđem. Dobar dan, pristojno. Zašto vi meni, deda, vi i vaša cela familija vraćate na ovaj način moja dobročinstva? Zašto ste mi vratili na ovaj način? Zašto ste me ovako izbrukali vi, koje sam napravio jednom od najvećih ekipa čupača na planeti? Zašto? Izvadim one novine koje sam čitao u tramvaju. Tap, izvolite. Deda kad je pročitao one naslove, a ono kaže, pa šta je ovo? Kaže, to ja pitam, deda, i tebe i celu tvoju familiju. Zašto? Zašto ste vi mene spasavali iz živoga blata kada sam se ja u mom slobodnom vremenu mučio iz čistog zadovoljstva? Zašto ste vi mene, deda, i cela vaša familija, zašto ste vi mene spasavali iz mog omiljenog mravinjaka gdje sam sa mojim domaćim mravima uživao u užasnim mukama koje priređuju mravi medoljupci? Zašto ste mi to uradili? Deda odjednom stavi svoju poštenu ruku na svoje poštene grudi i cela familija za njim staviše ruke ove, kaže, pustove, pa ti si tražio da te spasavamo. Ja tražio da vi, ekipa čupača, mene spasa, mene koji... Kome u opisu radnog mesta da spasavam? Ja tražio, kaže ti. Ja ti. Izvadi iz torbe jednu bocu i kaže, ja odmah prepoznam da je to moja boca u kojoj ja šaljem poruke. Kaže, evo poruke koje smo dobili od tebe. Od mene? Od tebe. Dade mi bocu, ono stvarno moja boca. Boca u kojoj držim bodljikavi sok od kaktusa. Jeste, ja u toj boci obično šaljem poruke. Vidi moja boca. Uzmem poruku, papir, moj papir. Osjećam, ma ne znam papir. Ja pišem uvijek poruke na papiru sa malim linijama. Nikad na kockicama, ne, vidim moj papir. Otvorim poruku, pročitam šta je. Moj rukopis! Moj! Prepoznajem ga! Piše ovako. Spasavajte me! Pustolova mene! Tačka. Upomoć! Upomoć! Tačka. Šta je ovo? Moja boca! Moj papir na male linije! Moj rukopis, a šta nije moje? Šta nije moje? Šta nije moje? Mastilo! Mastilo nije moje! Da su mi gusari pisali pismo, to jest da su oni pismeni pa da umeju da pišu, oni bi mi pisali na marinski crnom papiru sa marinski crnim mastilom. A pošto ne znaju da pišu, znači to nisu oni. Ja pišem crnim mastilom, ali svetlo crnim mastilom. A ko je ovaj koji piše? Tamno zagasi to crnim mastilom. Ko može da piše? Samo moj najljući neprijatelj, doktor Grozozo.
Znači tako, doktore Grozozo, ti si odlučio da meni pustolovu upropastiš ugled u svetu. Odlučio si da ti mene tvojim podlim pismima ukaljaš u očima javnosti. E pa, doktore Grozozo, da znaš da i mi pustolovi pisma za trku imamo. Osvetiću ti se na tvoj način. Mojim načinom, mislim. Njegove mislio su na... Posle će vidjeti. Vidjet ćete. Gde se sada nalazi doktor Grozozo? Razmislim. Tamo gde se čupa repa? Nije. Tamo gde se čine nedela, tamo se nalazi doktor Grozozo. Na severu? Ima li nekog nedela? Nema. Znači, na jugu? Nema. Na zapadu? Nema. Tamo da li ima nekog na istoku? Nema. Još jednom na severu? Nedelo. Gli, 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 gli. Nedelo. Izoštrim malo pogled. Gdje to nedelo? Gdje to nedelo? O, Obrenovac. Znači, tamo se negdje čine nedela. Tamo je sigurno doktor Grozozo. Još malo izoštrim pogled. Obrenovac u redu, a gdje u Obrenovcu? Gudure Obrenovca! Doktor Grozozo! Zatrpava moju omiljenu provaliju bez dna iz čiste pakosti. Samo da bi meni napakostio. Razmislim. Ako je doktor Grozozo sada u gudurama Obrenovca, on ne može u isto vrijeme da bude i u svojoj laboratoriji gdje sprema svoja nedela, a gdje mora da je spremio i ono nedelo, ono mastilo kojim je pisao poruke umjesto mene. Znači, pošto je u gudurama Obrenovca zatrpao onu provaliju bez dna, ne može biti u isto vrijeme i u svojoj laboratoriji, tajnoj laboratoriji. Izvadim kartu. Uđemo tramvaj. Molim vas, odvezite me do tajne laboratorije doktora Grozozova. Sednem, otvorim novine da pročitam, malo da se sekiram. Sekiram se, naslovi, jao, kuku nama, šta je ovo sa pustolom, da li je zreo za penziju, sve ono, sve najcrnje i najgore, hoće li pustolov dočekati sljedeći jubilej, neće, hoće, neće, ovo, sekiram se dok... Ovaj konduktor kaže, tajna laboratorija doktora Grozozova, koji izlazi, izvolite. Sklopim novinu, izlazim iz tramvaja, popnem se na jednu brdašce iznad laboratorije, pogledam. Zaključena vrata, zavese na prozorima, tamno-crne zavese. Mogu bi ja mi sad uzim pa da kao nekakav lopov da uđem u tu laboratoriju? Ne, ja to ne radim, nisam ja gusar, ne. Kako da uđem u laboratoriju i da vidim gdje doktor Grozozo čuva svoje tamno crno mastilo kojim me je brukao? Kako? Bacim pogled iznad njegove laboratorije. Pa pogled skrenem pod uglom od 90 stepeni kroz dimnjak. Uđem kroz dimnjak pogledom, pa sve do kamina, pa od kamina skrenem pogled pod uglom od 90 stepeni, možda 91, 2, slagaću vas, ne znam tačno, pravo pogledom uđem u kupatilo. Od ogledala, od kupatila, skrenem pogled pod uglom od 180 stepeni, pravo kroz hodnik ispod tepiha prođem pogledom, do njegove laboratorije. Bacim pogled, opa, do plafona, a od plafona pogled normalno padne prvo u grlić. Čega? Čega? Mrak, ništa se ne vidi. Šta je? Balon u kome je doktor Grozozo čuvao svoje tamno crno mastilo koji me bruko. A to nije mali balončić.
Ogroman jedan balon dovoljan za brukanje u trajanju od nekoliko vekova. Vratim pogled. Kupatila nazad. Kroz dimnjak, gore, vratim. Spakujem i što? Kako ja da dođem do tog crnog mastila? Kako? Da ulazim kao gusar u kuću neću. Setim se. Mogao bi da trskom pratim put kojim sam poslao pogled i da kroz trsku nacedim dovoljno mastila da ja napišem, posle ću o tome da pričam. Znači, meni treba trska, trska. Razmislim, gdje se nalazi trska? Gdje se može naći trska? Trska se može naći u trščanom krovu. A gdje ima trščanih krovova? Na severu nisam viđao trščane krove, znači na jugu. Na jugu sam viđao, znači to su južna mora. A gdje na južnim morima sam to viđao? Gdje? Na pustim ostrvima gdje se prave kolibice sa trščanim krovovima. Dobro, znači treba otići do nekog pustog ostrva na južnom moru. Odmah u akciju, u tramvaj, izvadim kartu. Molim vas, odvezite me do nekog pustog ostrva. Kupim novine, ali ne čitam da se ne bi sekirao. Sedim. Konduktor kaže. Pusto ostrvo, izvolite, spremite se za izlazak. Izađem. Ostrvo pusto. Ne znam gdje ima trčanog krova, a nema nikoga da pitam. Ima li negdje tu trčanog krova? Gusto, ovolika trska svuda po celom ostrvu, razumijem, razmaknem onu trsku, nema krova. Razmaknem s ove strane trsku, nigde krova nema. Sa ove strane nigde krova nema. Pa reko, gde da sad gubim vreme u traženju trščanog krova? Mnogo mi je bolje da napravim odmah jednu kolibicu, malo da je pokrijem trskom, da napravim trščani krov i da izaberem trsku koja meni treba. Alat? Jednu testeru ovako, fino. Sekiricu, fino. Tup. Napravim finu jednu kolibicu, malu, skromnu, domaću kolibicu, ovako, ali posvećem trsku i napravim lep krović. E sad da izaberem trsku koja meni treba. Ne ova trska. I evo je, ova je fina trska, može da se nastavi da bi pošla onim putem koji je moj pogled išao tamo do iznad onog odžaka laboratorije doktora Krozoza. Ništa. Izaberem ovu trsku, onu trsku, ovu trsku. Ovo je za dokupatila, ovo je za otkupatila, a ovu trsku je do plafona, ono kad sam bacio pogled, do plafona, a ova trska, oho, tačno do onog balona gde je doktor Krozoza držao ono tamno crno mastilo. Ništa. Naslažim one trske. Uhvatim prvi tramvaj. Molim vas jednu kartu do tajne laboratorije doktora Grozozova. Hvala lepo. Sedim u tramvaju, stignem. Konduktor kaže, tajna laboratorija doktora Grozozova, koja izlazi, neka se spremim. Ja već spremam. Izađem. Odem na onaj brežuljak. Znači, koja je to trska bila? Ne. Ova je za dokupatila, ova je kroz predsoblje. Ne, i ova je prva trska. Druga trska, treća, nastavim. Pa ovu trsku kroz dimnjak, pa ovu trsku od kamina do kupatila, a ovu trsku od kupatila pa ispod tepiha do trpezarije, do laboratorije, pa od laboratorije do plafona kad sam bazio i kada mi je pao pogled. Trskom tečno pođem onim pogledom kroz dimnjak, tečno trskom uđem u onaj balon gdje je doktor Grozozo držao ono tamno crno mastilo. Iz džepa izvadim mastionicu, otvorim, natočim punu bočicu tamno crnog mastila, dovoljno za jedno veliko, tromesečno otprilike brukanje. Znači, ovako, zaustavim, dobro, zatvorim onu bočicu.
trk kući. Pravo ovde u ovaj stan. Iz špajza povadim sve boce u kojima mi je doktor Grozozo čestitao nove godine sa najgorim željama, zatim dan poustolova sa najcrnjim željama, sve na ovom tog jedna gomila boca. Ovako. Otvorim onu bocu, pogledam na kakvom papiru je doktor Grozozo pisao meni poruke. Na kakvom papiru? On uvijek piše svoje grozne poruke na tamno-crnom kockastom papiru, tim tamno-crnim mastilom. Uvežbam rukopis doktora Grozozoa. Umočim pero. Nađem tamno-crni kockasti papir i počnem da pišem. Ja, nekada zli naučnik, doktor Grozozo, odlučio sam da se prodobrim, ne podobrim, prodobrim. I od sada ću se zvati Dobrica. Od sada ću se zvati samo Dobrica. Tačka. Isključivo činim dobročinstva svuda i na svakom mestu. Umesto dece, učim tablicu množenja po kućama. Propiram plavež na ruke, svoje ruke. Misli se na doktora Grozozoa ruke. Tačka. Vodim veštice na igranke i sa njima igram onoliko koliko one hoće. Ukoliko vam trebaju moje usluge, slobodno dođite kod mene u moju tajnu laboratoriju. Adresa ta i ta. Tačka. Sve boce popunim ovim papirićima i ovim porukama doktora Grozozoa i razasli po celom svetu. I znate li gde je sad doktor Grozozo? Kako sam mu se osvetio? Sad ćete da vidite. Evo sad ću da vam kažem tačno gde se sada nalazi. Evo ga, doktor Grozozo je sada gde? Tamo gde se čine neka dobročinstva. Gde se čine neka dobročinstva? Eno ga, onde. Izvinite, samo malo da izoštrim pogled. Znate li šta radi? Eno ga na igranci, igra sa dve veštice u isto vreme tango. Eno ga, zgazile su ga do sada 74 puta. 74 puta. A vi budite sunčani i vedri.